Ja sam najavila jednu bombu, a Filip će to još bolje od mene. Evo ovako, posle ovog fini brid, jel se tako kaže? Posle finog bride ide bomba u studiju, znači pa je sad ovako. Znači, najavljamo ozbiljnog gosta, to jest gošću. Svi je znate, oni koji ne znate, vi je u stvari znate. Vi ne znate da je znate. Ona je pod jedan, rediteljka. Pod dva, glumica. Pod tri, stipendista Ruske federacije. Pod 4, 5, 6, 7, 8, 90, višestruka pobednica svih živih realitija i na kraju krajeva medijator. Dame i gospođe, Jelena Golubović. Ta-na-na-na! Show must go! Dva telefona, dva telefona! Jesi imala, kad si imala ovakvu najavu? Dva telefona! Nisam skoro. Kad si imala ovakvu najavu? Bravo, pićo, pa nećemo sam i džabe od pare me osa. Ne, ne, sine. Pa to ima vezu preko mame. Šta ćeš? Keva nas je spojila. Pa Keva! Sad ispričajte preko mame, molim vas. Kako je bilo? Maco, gde si? Maco! Maco, ceco! Pa zato što je bilo da sve devojke na farmi otkinule za Filipom. I sad je bilo napišite tajnu. I svi napisali tajnu i svi otkrili čije je tajna. I mala ceca od 20 godina koja isto otkinula Filipu napiše meni se sviđa Filip. I otkrije to neko i skoči mala ceca i kaže ja sam ni to Mićo rekao u poverenju. Kaže, pa nisam mislio na tebe. A njemu mrzo radi mozak. Mislio sam na cecu Golubović, na moju mamu koja ima u tom momentu 60 godina. A Filip kako njemu mrzo radi mozak kaže Maco! I tako je ostalo ceo reality, sedam, farma sedam, Maco! I tako smo se, koliko juče nisam zade i Filip, Maco! I tako je ostalo, ono mama ima dečka, Maco! I to je ostalo, mamu naravno niko nije bio ljubomoran, jel? Tu su bile ove... Ali mama je legenda, iskreno. Da. Moram za početak da te pitam pre svega kako si, ja znam da ti cvetaš i da imaš poseban razlog zato što cvetaš. Imaš mnogo priča, doživljaja, ima i... A kad ih nisam imao? I zaljubila si se, tamo će daš kolegici savete, pošto ne može ni simpatiju da nađe. Pa ćeš morati ti da joj daš neki sam. Nešto, prevrći očima nešto, ne znam da si upravo. Ne, ja joj kažem da se raspituju neki ortaci za nju, ona kao... Mora jeca ti da neke savjete kako to da izdivjališ. Pa i za jecu se raspituju. Onaj ko je pravi treba da se izbori. Ali ona si zaljubljena, ima drago. Pa to je pravi se izborio. Znaš šta, kupio je mene na to. Meni kad se zaljubim je žena centar sveta. Tek ćeš vidjeti koliko sam nežan i romantičan. Ko žene će pade na to. Sad sam možda dala ideju muškarcima i onima koji su foliranti, nažalost. Ali to je tako kod mene proradilo. Plus na prvo je... Ono, smo kliknuli i tako. Pa desi se, kako ste se upoznali? E, pa zajednički prijatelji. Ja često na točkovima, ona točkovima. Eto, sad smo bili u Bijeljini za 8. mart. Kako ti iznenadio? Jesi znala da će ti ići ili je samo rekao? Ne, nisam. Mala, siđi, čekam. Da, prilike siđi, ono, i kola i kao. Sad ono, kao, Novi Sad izvikam, gde ćemo u Bijeljinu. I nas prime tamo Centar Balkan, ono, kao da si kod nas na Trgu Republike u hotelu. Kad su videli još Jelena Golubović, dobili smo apartman po ceni obične sobe. Pozdrav za Neškoviće. A oni su kupili i Balkan u centru Beograda. Tako da, ono, veza. Republika Srpska i Srbija radi. Dobro, ono tvoja klasika. Onda, da, Nemanja tamo bio kum, sobarica, Branka moj fan. Ono, došla sa dva kofera u Bijeljinu, ostala tamo. Vanja i Dijana su menadžerke. Ne zna se ko je bio ljubazniji, bukvalno ono. Kad sam izašla do prodavnice, to su fanovi, slikanje se. Ali kad sam sa njim, ne sme niko da priđe. Stvarno, kad ne prilaze. Ali moji fanovi su kulturi. Ako sam sa nekim, ne prilaze. Kad sam sama, ako taj neko ode i do toaleta, odmah slikanje. Da li mi je drug, da li mi je partner i tako dalje. Tako da, eto... Koliko ti je trajao 8. mart? Koliko ste bili tamo? Ovdje, pa pošto nam je 7. bio mesečnica, jedna od, onda 8. mart smo slavili. Da nam otkriješ koliko ste zajedno? Pa par meseci. Mislim, za neke duge, za neke kratke, za nekog, znaš kako, za roditelje je to uvek malo, ali za nas je to, mislim, za zaljubljene je to uvek večnost. I nekako ti prvi meseci su po meni najlepši. Da. Tako da, tu je ono najviše i nedosti, i romantik, i ono, jedva čekaš da se čuješ. Ko tinejdžeri smo, sad smo u toj fazi.
Jeste lepo osjećaj, majko mu je. Tako da, ono, kad će telefon da zazvoni, kad će porunka, kad će, ovaj, tako, pozdrav i za njegove kumove i kumu. On stvarno ima super ovaj, prijatelje tamo. On je odavde iz Bijeloga grada. On je svuda pomalo, na točkovima. Takav mu je posao, tako da je na točkovima. I, ovaj, a i ja sam, mislim. I ja sam sad došla iz Moskve. E, da, ajde sad malo to kako je bilo u Rusiji, Mother Russia, Moskva, šta radiš? I da li bi se vratila? Tamo nas, sad završavam online, jer ostaje još 3 meseca i pošto su povisili temperature, neki predmeti su online, neki su zbog 2 predmeta koji su u učionici, a pritom su sad bili otkazani zbog visokih temperatura, su mi, a oni nas toliko vole, su mi dozvolili da odavde, da online, samo su meni dali, da ono, odavde učim. I tako da, eto, tu sam ponosna sebi polugodište, ono, prvi semestar, kako polugodište sam dala s najboljim ocenama. Sad ćemo vidjeti, malo sam rasejana zbog ljubavi. Ne da se zaboravim i da jedem, a ne da učim. I, ovaj, i svi se šale kao sledeći put kad budeš došla, bit ćeš ko čačka, nešto kao pola te nema. Ne znam da li je to istina i znam na televiziju dodaje i tako dalje. 5 kila, brate. Da, ma kažu plazme i do 10 dodaju. Do 10? Tako kažu. To ovi stari televizori 5 do 8, a ovi novi još više. Ne znam. Ja onda ličim uživo i ovo. Sad ja kao htela da se pita. Brate, majke mi. A tebi bi to išlo u korist. Kome? Tebi. Ti se žališ kako si smršao ovako, tamo ne izgledaš TV10. Pa šta mi znači to i onda me uživo neko vidi i kaže vi goj, grđevi sinko, brate. Žgoljavi. Žgoljavac, brate. Ali nije, bili bi ti se uvijek na šaru hvata šta se ti žališ. Pa ja ni nemam šaru. Njemu je super. Ja ni ne znam kako muvam ribu. Pa upravo sam tebe, pa muvaju i tebe, a muvaju i one tebe. Ej, on ništa ne radi, njega sve muvaju. A čekaj, reci, ljudi misle da ih ja sprdam. Ja nemam ni prilaz ribama, nemam ni sad ovo ne... Ja ne znam šta radim. Evo, ona je bila svedok. Pa to je kao ono Nikola Kojo, šta radiš? Kad Sonja Zajić kaže, aman, šta radiš? Kaže, pa ponašam, tretiraš s ribe kao stoku, a ona kaže, ja mislim da je to poslednje presudno. Znači, ja ono, mislim da je to kod Filipa, baš to što ih ne zarezuje 2% i što ih ima toliko, ne može da postigne čovek, ono, ja prvo je radio sve zadatke, bio je stvarno jedan od najvrednijih na farmi. Yes. Onda kad odradi sve zadatke, njemu nije didoče da ove, ladila ono stvar, šminkala se 2 sata, što bi se rekao, ladila je guzicu, i onda kao, sebe spremale za njega, a ono, završi posao, 7 uveče i pita, gde je ručak? Koji je na Smederecu i koji kasne, razumeš? I sad oni ufitiljili ovi momci, a samo njih par radio. Među njima je Fil, koji je stvarno bio najvredniji i dobio nagradu za to. I sad kao, em, radiš ceo dan, one naperli te ne čekaju koju će Filip prvo da pogleda, a Filip kaže, gde je ručak, jer se kuva na Smederevcu i mislim, ono, uvek kasni i zavisiš od drugog. Šta si ti radila muškarcima, jer znam da si miljenica muškaraca i to si isticala, da je baš ovaj gospodin uspeo tvoje srce da osvoji? Pa da li si ti bacila neki signal, onako kao žena, koketa? Da ti kažem nešto, nisam ja meni na početku ono kao, bilo, ko, šta mi piše ovo liku? Kao, ali ono, imao je stila i takta, kao, pa koja žena ne bi voljela da čuje? Ja kad se zaljubim, meni je žena centar sveta. Ja tu odmah pronađem sebe. Mislim, koja žena se tu ne bi pronašla? Redo je danas, redo je kolega, redo je. Pa čekaj, ja neću, ali se nameće situacija samo da isto ko za Savina. Pa čekaj, jedino da ide sa mnom sledeći put na put i sa mojim dragim, pa da je s nekim upoznam. Ako ćemo tako. Taman još je ona tu kao liči na neku Ukrajinu Luski. Ti da kreneš s nama? Daj bre, misliš da sam neki azilant, me deportuju nazad. A što da mi azilant? Daj vi bre, crn ovako nizak, gde ću ja bre? Vazde, visoke plavuše... Ja nisam plava, jece plava. Pa ti... Dobro, svetlije ste i tedi, sve to rusko... A šta si ti kao tamnoput, ne razumem? Pa ja sam tamni od vas, bre. Ti si samo, imaš puno tetovaža, ali... Pa nije, malo sam, vidiš, tamni sam malo, bre. Šta si malo, bled? A i nizak sam ko žabar. Malo ne ispava, malo noćni provod, je li to? Kako me provali, isti? Vratio se, ponovo. I u ponovo poracio, noćni provod i tako dalje. A ovamo kao... Živi ga. Ja, azilant, vratili bi me. A to samo kao fora naočare i kao... Tamno... Ne bi se ja uklopio među Rusima, vi, znaš... Vas dve, možete se uklopiti. Ali otkud znaš ko će naša, moja i njegova sledeća destinacija da bude?
Da li biste negde onako živeli da je jedno mesto ili pošto ste na točkovima, baš zamišljaš da vi putujete onako svetom na tim točkovima i da to bude vaš život? Pa da ti kažem, ja zamišljam da mi putujemo s obzirom da imam dve nekretnine, da imamo kuću na Avali koju još treba završiti, kupatilo nikako već, ako ima neki investitor da se javi 4 godine završim i mogu da izdam stan u Krnjači. I ovaj, eto, dovoljno je njegov jedan posao i da mi živimo super. Ja od rente, on od, ovaj, da ima jedan posao je dovoljno, što sad radi dva. Tako da, ono, ja baš vidim perspektivu. Bar ono 2-3 godine dok Bože zdravlja, dete poraste ili već tako kako su nam planovi. Ali neću ništa o planovima, zašto kažu, kako kažu? Pravi planove da ti se Bog smeje. Svoje planove da se nasme. Tako da mi za sad imamo stvarno najozbiljnije planove i stvarno se volimo i zato i krijemo ljubav. Zato što, mislim, uvek ono novinari pišu te zajedno, te raskinuli, te ovo. Ma je bolje kad to se ne piše. Tako da ono, bolje. Da li je njemu bilo teško da iznese proti si jedna i obrazovana žena i toliko imaš toga iza sebe, trebate izneti. Da li je on imao malo onako problem, kako ću ja sad sa Jelenom? Pa mogu ti reći da je on dosta samouveren i elokventan i obrazovan i on ima fakultet i zna svašta da radi, tako da ume da mi parira. Ja često to pomislim, rekao, šta meni radi, šta bi na farmi on uradio? I ja kažem, ja kad bi ušli zajedno, on bi me, često pomislim, majke mi, on bi me pobedio. Vrlo je bistar, čak možda jedini moj muškarac, da kažem, da bistriji od mene, što ja teško priznajem. Možda sam ja uvek ja i na vrhu i najpametnija i kao nema ko meni da doskoči. Boga mi, on i tekako ume da mi pare. Brate, ali evo, u koliko smo realitija bili, znači onaj prvi, Farma, zadruga, tri, je li tako? Da, tri. Tri. Ja nisam vidio da je tebe neko ili poklopio ili nadjačao u nekim debatama i raspravama. Znači, ako on nije niko jedino. Da, ako on može, ja sam pomislila, rekao, samo nemoj Željko da čuje. Znaš ko može samo? Tvoja Keva. Da, to mi je mama rekla, kaže. Tebe sam jedino i ja mogla da diskvalifikujem. Znaš da njena Keva samo kaže jednu reč, ona odmah... Stvarno? Ja kaže, pa nije bilo baš tako, nego kao, jedino ja kao znam šta su ti slabe... Ja kažem, a kako si to ti mogla misli? Kaže, diskvalifikuješ? Kaže, pa jedino ti ja znam slabe tačke. Ali ovo je možda dobro, pazi, ti konačno sad se osjećaš kao žena. On je jači, ti si se prepustila, nemaš više tu potrebu. A znaš šta mi sad kaže? Ti kad god nešto zaverjaš, ti se vadiš na to si zaljubljena. A ja ne znam gde mi je glava, gde je, ono, kao, ja kažem, ako budem doktorirala, doktorirat ću na temu, ono, hemijski proces kad si zaljubljena. Kako si kad si zaljubljena? To je kao neki virus. Pa pazi, mozak ti ne radi uopšte. Ja sam potpuno rasejana, on to pripisuje, naravno, ono, muškarci su ipak racionalni, on misli ne radi mozak. Pa kako, na primjer, ja izgubim kartu avionsku, a kako da ne izgubim, ako izađem iz tople postelje, ne znam kada ćemo se vidjeti sljedeći put, bio predivan praznik te mesečica, 7. te 8. marca, 9. ujutru se rastajemo, mislim, trebalo bi da se vidimo uskoro, ali uvek je to ne, nikad to nije 100%. I sad, muškarci ne mogu da razmišljaju, vidi kad će, vidi, eto, ipak je to ono, nova teritorija, bez obzira, novi ljudi, novo okruženje, proveli smo super vreme, izašli, samo što smo izašli iz kreveta, ne zna gde je karta, nego vidi, neozbiljno. Razumeš, eto, u tom smislu muškarci racionalnije razmišljaju, dok ja, ono, iz toplog kreveta razmišljam kad ćemo sledeći put da se vidimo, baš me briga gde mi je avionska karta. Da li je baš ta, kada se razdvojite, da li ti to najteže u stvari pada? Verujem da se čujete non stop. Da, čujemo se non stop, a stvarno najteže pada to kad ćemo da se vidimo, kad ćemo da se čujemo, kad ćemo da, ono, najviše ti fali da zagariš nekom kad legne, džabe ti stalno priča uveč, ali to kad legneš, kad se probudiš, ti rastanci, sastanci, to stvarno boli. Mislim, kad si zaljubljen boli, ako nisi, onda nema veze, ali mislim... A da li više voliš taj osjećaj zaljubljenosti? Ja tačno vidim kako ti pričaš sa kojim žarom i entuzijazmom, kad to pređe u ljubav. Da li više voliš taj osjećaj kad zaljubljenost preraste u ljubav ili je lepše ovdje ne znam reći šta više sada? Volim, ali sam obećala samo i sebi, mada to opet kažem reci Bogu svoje planove pa da se nasmije, da ću se udati samo za muškarca koji mene bude više vola. A ja, ako osjetim da ja više volim, to će biti opasno. Zato što mnogo živa, stvarno treba mnogo živac. I mnogo tolerancije, i mnogo strpljenja i
Ali osjećaj je predivan. Ja sam rekla, ja neću to na silu da gušim ništa u sebi, zato što je teško. Jer baš sam radila nokte i kažu, šta je lepo, to i boli. Pa dok traje, nek traje. Znači, niste opterećeni sada, imate planove kao i svaki par koji je zaljubljen, ali niste sad, jao, ako to ne bude sad, to je kraj sveta i ostalo. Pa ne, ja sam već isplanirala zlatnu svadbu. Jesi. Tako da nije, da baš nismo isplanirali. Ja sam rekla, uz malo sreće, bit ćemo sreći do kraja života. Samo uz malo sreće. Kad će biti, koje godine? I kako će izgledati? Pa vidi, što se mene tiče da se završi kuće, da može da se izda ta na Avali i što se mene tiče, to je to. Znači, do godine? Pa vidi, imam ja i dosta kontakata ovde, a ima i on. Tako da, verujem da će se naći, ako sam napravila suteren, prizemlje i kuću na sprat brvnara je gore, dole može i poslovni prostor. Ako sam sve to uspela sama da završim, pa da će moći muškara da napravi kupatilo i da veže kanalizacijno vodovodne cevi, pošto sam vodu sprovela do kuće. Tako da, baš ne bi bila tako pesimistična do godine, ali ja računam za jedno par meseci kad dođe leto, pogotovo sad ima puno stranaca. Dobro, Avala je lepa. Ukrajinaca, pritom sam ja na Trešnji, to je ono ko naše dedinje, tako se tretira, pošto tamo ima i Zuce, i Pernjavor, i Lipar, i tako dalje. Ja sam na Trešnji, kod manastira Trojeručica, 2 km od manastira, od jezera Trešnja, plus ima jedno duboko jezero, baš onako ima, ono, moja kuća je na vrhu, gleda potpuno na drugo brdo, jedno 150 metara od puta, znači mogu da vrištim u hoće, mogu da se sunčam gola, tako da, u principu, gde ćeš bolje. Tako sam plac tražila, jedno godinu i po dana, baš Mića Zezak, ona je jedina. Prvo je kupila kuću, a posle je kupila zemlju. Ja sam prvo kupila kuću i onda sam tražila zemlju. Nije moglo obrnuti. Kod me je ništa normalno. Ja mislim, džabe ti dobra kuća na nekom sranjem mjestu, iskreno. Ja barem tako gledam. Pa da, sam ja tražila dugo. Ja sam godinu i po dana tražila plac. I onda je normalno da sam pre stigla da kupim kuću. Ono, pozdrav za Jela Rože, nego dok sam našla plac, da nemam odmah prvu komšiju, da mi sluša ko mi je došao, šta pričam. I tako dalje. A što je bre sa stanom? Spomenula si mi i dalje je onaj... A, pa tetka hoće... Sudski spor. Da, imamo 16. aprila. Kako traje to vrlo? Pazi, tetka koja nije brinula uopšte o baki, niko nije ni znao da tetka postoji dok baka nije umrla i dok tetka nije tražila polovinu stana i govorila je stalno Karađorđeva je ne zanima. To je kao je, ono, nekretnina, zlato i nafta, to se zna da su prevodu pari. Ona kao mafijašica. Pa nisam, ja sam uvek govorila da me ne zanima Karađorđeva i sad me ne zanima, a me zanimaju pare od Karađorđe. To znači da nju zanima da uzme taj sad kad bi se prodala da dobijem. I sad, još sam ja prijavljena policiji i tražena da budem izuzeta kao ključni svedok, zato što maltretiram moju tetku s kojom ne razgovaram već 3 godine, zato što je maltretiram preko Facebooka. Sad, ona ne maltretira mene, mamu i brata da izađemo iz stana, gde smo rođeni i došli iz porodilišta. Znači, ali zato njena čerka smatra da ja nju maltretiram tako što sam na Facebooku napisala, pošto od kad sam bila mala govorila da je Karađorđeva ne zanima, napisala sam da je kurva na Plavom ostu moralnija nego moja tetka. E zato ja nju maltretiram i zato ona mene prijavila policiji, tražila zabranu prilaska i tražila da je me izuzmu kao svedoka što me milicija nije ni pozvala na razgovor. Jelena, šta kaže tvoja mama? Ipak je to njena sestra. Da li smatra da postoji mogućnost da se ti odnosi nekako reše na miran način? Pa da ti kažem, mama je pokušala, ali tetka nije htjela da čuje ništa osim polovine. Meni je najlogičnije, s obzirom da smo mi brinule isključivo mama i ja o baki. Ja finansijski, mama bukvalno sve, imali smo i hostel, ti znaš, sve što, ono, ne šta ima za doručak, nego šta baka želi. Znači, baka kaže, nema pare, evo 50 evra, nema pare, evo 100 evra, tad je bilo ono zlatno vreme, realitija. I ja sam mogla da joj priuštim sve, pa na kraju krajeva ne bi dočekala, ušla u 97. godinu, da nije bilo svega toga. I mama, pa sigurno je potištena, to je rođena sestra do juče govorila, ruku mogu da dam za sestru, bili porodica za primer, evo juče bi baki bio 100. rođendan, baš smo bili na groblju, i bilo 100 ljudi, odjednom su se ljudi podelili, jednostavno su se podelili na ono, ko je na strane mame, ko je na strane tetke, čak jedna kuma hoće da svedoči, što je realno, drugu mu ja sam rekla da nemam, pošto neće da svedoče. Mama na Zlatiboru posle 10 godina jer ima hostel, baki nije dobro, čerka u Beogradu, živi na Čuburi, bakina čerka,
Kaže, ceca nek dođe. Mama prekida tri dana, posle tri dana Zlatibor, pakuju je obe kume, od čega će samo jedna da svedoči, i se sekunde je na autobusu i u Beogradu, dok druga ćerka, ne znam šta radi, mora da šeta psa. Tako da je to pretužno, prejedno, pritom sam se ja s tom tetkom krstila. Pritom je ta tetka od rođenja pričala šta je greh. Da je greh ako nekog rastužiš. A šta je ovo ako hoćeš nekog da izbaciš na ulicu? Prvo, moj brat ima troje dece, ja želim da imam dete, moj brat nema ni... Mislim, oni na Filipinima imaju... Mislim, ako dođu u Beograd, šta on ima u Beograd? Mislim... Kako traje bre to već? Ja znam to da pričaš 100 godina. Pa evo već 3 godine to traje. Ja otkad sam saznala da tetka hoće polovinu stana, pritom ima i na Čuburi stan i sestra ima stan u tetke, gleda na Kalinić pijacu i imaju stan ispod Skupštine. Čekaj, ona već ima stanovicu? 3. I u Takovskoj, i taj stan izdaju na dan, i sve to imaju, i malo im je, i za života, znači, da je došla, da kaže, ajde jednom godišnje, pa provedi kod nas. Jednom godišnje kod jedne unuke, jednom godišnje kod... Jednom u mesec dana, te kod jedne ćerke i kod druge unuke. Jedna kaže, mama, što ne dođeš da skuvaš supu? Kaže, pa šta kad si ti tu? Moram da te pitam nešto, pošto... Baš bolna tema. Tema je jako bolna. A sam ispričala zato da bi mnogi za života, dok su im roditelji živi, počeli da pričaju na te teme. Zato što kad sam tek ja otvorila svoju priču, meni su se mnogi... Ja sam zato i završila medijaciju jer sam pokušala i htjela lepim put. Moja mama je pokušala lepim put, ali ne vredi. Da li sada da dođe tvoja tetka i njena ćerka i da pruže tu ruku pomirenja, da li bi prihvatila? Pa verovatno bi uz neke normalne uslove, da znači s obzirom na to da smo 10 godina samo mi žrtvovali oko bake i ja dala silne pare u to vreme dok nisu skočile ove cene, koliko sigurno jedan stan, mi hoćemo, što da ne. Kažem ti, medijacija je rešavanje spora mirnim putem van suda. Što, mislim, što da ne, oni su se skoro i srele, baš na sahrani, najbolje prijatelje. Moja najbolja prijateljica pa njena majka, ali smo mi kao deca svi odrastali zajedno. Tako da su se i moja mama i moja tetka družile sa tom Marijom. I naravno da bi, mislim, najlogičnije zašto se suditi 10-15 godina ako može lepim da se reši. Drugo, ne znam odakle, ta alavost kod moje tetke kad posti svaki post, odakle ta vera, ja sam pričala sa duhovnikom. Duhovnik mi je rekao, pa nije, ja kažem, je li to greh, je li to tako treba, je li to greh, je li to, kaže, pa greh je od roditelja samo uzimati, roditeljima treba davati. Tako da je to meni rekao duhovnik u crkvi, u Gavrila Principa, Vaznesenska crkva. Tako da, s obzirom da mi je toliko pričala o grehu, jer ja glasnije pričam, proto mi je profesionalna formacija iz pozorišta, ne čuješ se u zadnjem redu, pa onda u realitiju gde je njih 100, pa moraš da pričaš glasno da bi te ljudi čuli. E, sad kad si već spomenula realiti, ti kao neko ko je osvajao i ko je bio po ne znam ja koliko sezona, ako hoćeš malo da bacimo neku spiku za... Pa, čekaj, prvo da pozdravimo DJ Žeksa, da pomenemo, da pozdravimo koga. Sad si me malo zbunio sa priče o tetki na elitare. To preseče, tako pričam. Da, preseče. Da pozdravim gospodina Simikića iz Bijeljine, kumove, kumo i kuma, da pomenemo, da pozdravimo šeficu, Milicu, da pozdravimo Ivanu, da pozdravimo... Nažalost, više nema LKVI, to sam čula, ali eto, da pozdravimo. Čega si setio? Da pozdravimo novu ekipu, kako god da su im inicijali, jer nisam upućena. Ali od elitara, šta smo, već se sve zna o njima. Jel pratiš? Iskreno ti kažem, kad mi puste klip ili kad se dogovorim, eto tako, onda ja umem i pošto im znam karaktere tokom ovih 10 godina. Ali još i da pratim elitu pored studija, pored svakog dana nekih problema, još i to ne mogu. A da imaš vremena, znači da imaš vremena, završila si studije, sve teče kako treba. Da li bi ušla i šta bi kad bi se pojavila onako na vratima, kao što ti znaš da uđeš na vrat? The show must go on! Je li bilo dva telefona? Dva telefona, dva telefona!
telefon. Pa ne, na mesec ili na dva bi mogla da uđem, jer toliko bi mogli i sa fakulteta da me puste i da mi onda daju naknadno neki ispit u julu, avgustu, da položim i tako dalje. Na mesec, dva bi uvek ušla, ono, pogotovo sad kad imam i znanje iz psihologije neko malo veće, ne nešto drastično, jel? Ali opet, dosta, dosta znači i to. Ušla bi ono u mom fazonu. Ko je najveći folirant? I kome treba pomoć psihologa? Kome ne treba tamo pomoć psihologa? Gle, evo, meni je, omiljeni mi je ša. E sad, ja morate pitam... A ša je okej, ja znam njegovu... Ne, on je brat, ja ga obožavam. Ali... Ima ono pamet... Reakcije njegove su mi smešne. Mislim, znam da njemu nije smešno. Meni je smešno kad sam videla jednu scenu, to ne mogu da kažem, ne znam kako, da li mama gledala ili šta, hoće da izađe i ide kući. Ali ko klinač? Znači ono ozbiljan, odrastao, reperi se, hoću kući, ja sam samo to vidjela. I meni kaže, ozbiljan sam, hoću kući. Meni je to simpatično i smešno znajući ša, ali još smešnije mi znajući mu oca. Pošto mu otac onako, jedan divan, smiren čovek, ali i tajzo, znaš onako. I lako je uvredljiv, znaš, moraš na noti s oca. I onda ja kad gledam ša, ali ša nije toliko uvredljiv i nije da ne ume da odgovori. I onda kad on hoće kući, onda se zapitaš jebote šta je. Znaš kao, šta se tamo Filip i ja smo komentarisali u studiju da možda njemu čak pomoći nema jer ima sad neke scene što stvarno malo prevazilaze neku granicu normalnog ponašanja. Ljubomoriše dosta. Previše. Gleda pogled u ogledalu, zašto nije obuklan tu trenerku istu, da li je stavila novi parfem, baš prelazi u jednu krajnost. To takvog ša ja ne znam. Pa ni ja! Zato ti kažem, krenula sad malo već drugim putem. Šta bi ti kao nekog koga poznaje njemu rekla? Pa da, on mora da bude mudri, da iako je ljubomoran da proguta. Meni je jedan kuma, Vitas, Duda, da se ogradim, pošto ima i ova druga s kojom, koja mi nije kuma više, rekla, kad je neka frka, izuiste, stani bosa na hladne pločice u kupatilo i izbroj ne do 100, nego do 1000 i tek onda reaguje. Tako da bi mu preporučila, to mislim da je odličan savjet, preporučila bi da se smiri, da izbroji ne do 100, nego do 1000 i da ta preterana ljubomora ume da guši. Super je imati, nenormalno je nemati ljubomor, onda znači da ti nije stalo i da nemaš emociju. Ali takva baš ljubomora, ne znam da sam lepša sa ovim kad pričamo već o tako, o ljubavnim temama, pošto i mene je dragi moj. O ljubavnim temama. Da, nekad ne znaš, stvarno, ta preterana ljubomora, da li si obukla trenerku ili šta, pa mislim, šta će ti, da li još i treba maramu da stavi? Da li bi tebi smetao ljubomoran muškarac? Pa da ti kažem, ja negde ljubomoru volim, ali da mi se kaže, to i to mi smeta, ali ne da mi se pravi scena, da ja ne znam, recimo zbog šolje, a pravi uzrok je što je meni tu kafu neko, recimo skuvao neki muškarac. Jel to znači da muškarac nije, da nema samopouzdanja ako je ljubomoran? Pa ne znači to, to pre znači neka patologija ako je muškarac ljubomoran ili da ta žena daje povod. Jer ja mislim, polazim od sebe. Ja ne mogu da budem ljubomorna iz čiste mira, ako mi muškarac ne da neki povod. Ako, mislim, se ne javlja na telefon, ako ne nađe način, ako crkne telefon, da uzme od nekog druga telefon, da okrene. To su već simptomi onako, ili klinački, da namerno izazove, da vidi kakva će biti reakcija, ili, ali pošto tamo nema telefona, onda, mislim, šta će ona sa tamo njega da pravi ljubomorna ski? Pa ušao je bivši dečko. To je problem sad najveći. Pa, ali da je bio dobar, ne bi bio bivši. Ali ona je njega ostavila u realitiju zbog ša. Okej, ali kakav će bi taj bivši dečko bio ako bi sad on prešao preko javne preljube i bio opet sa njom, a ona ga prevarila zbog ša? Kakav bi on onda jadnik bio? Po meni. Mislim, kakav bi on muškarac bio? Ako bi on prešao sad preko, to jedino da je neka kosmička, sudbinska ljubav, pa ti sad spređeš preko, ili ona klekne na kolene, izvini ljubavi, volim te, pogrešila sam, i da mu se izvinjava do neba. Mani, tad bre. Ali, ja sam našao i par TikTokova koje smo mi puštili na početku, da vidiš samo, mene zanima... Da, ali sve to posle reklama. Tamo posle reklama ćemo da pustimo Jeci, da ona to iskomentariše u njenom stilu, Fiat stilu, molim vas, reklame. We'll be right back.
E, mi nismo stali pričati na reklama, tako da žalim slučaj. Žalim slučaj što niste čuli, ali idemo pre toga da vidimo našeg brata jednog jedinog. Pa da Jelena to kaže. Šta? Da Jeca to iskomentariša u njenom fazonu. Pošto mislim da će biti lakše kad bude videla snimak. Samo pojačite, molim vas, režija da se čuje, da ne bude onako malo slabije. Ušto dobar kadar ovaj, brati Đole, a? Ček. Možda neće da nastave ovdje, smorit ću se. To mi je najgore. Ono što konsum je stres. Brate, da ja budem tamo ti ovdje. Pa draga elito, sada će vođa izvući iz činije 10 imena, to će biti novo izabrani i odabrani. Au, brate. Ša? Ma, brate, neću, gledaj, neću ni da spavam, znaš, neću ni da spavam, bit ću ovde, brate, kunem ti se do 10 sati, ma neću, brate, bra, ma neću, bre, ni da spavam. Brate, ja više ne znam šta je ovde. Vjerujem, neću da spavam, ovdje, do 10 budan ovde, nema da budan. Spavamo zajedno. Ša, uzmem ti veliko. Ne da mi spavamo zajedno. Pitaj ga. Ja hoću samo da je na sigurno. Ja ću bukvalno, kad ona zaspi i kad zaspi, ja ću tada da izađem, brate, iz kuće. Veruj. Ne mogu, meni je ovo veliki stres. Evo, jesi videla? Od prilike si skapirala? Jao, i naravno da sam razumela kad Ča poznaje i bila sam sa njim u emisiji, ali ja ne mogu da verujem šta se tim dečkom dogodilo. Prvo, neko ko će nekog da preveri, pa prevari će ga za 2 minuta u roku 2 sekunde. Da, neće ništa. Prevari me kako, kaže Boja Čorba. Ali to da ne spava, sad da on ju kontroliše, pa džabe ti. Žena je tvoja, pusti da izađe iz kaveza. Ako se vrati, ona je tvoja. Mislim, baš je to dobar test. Ako on ode u drugu sobu i ona ne uradi ništa, onda je to pravi test. Šta sad njemu znači? Iskontrolisat će sad u realitiju, izaći će iz realitija prvom prilikom, ako je takva žena, će ga prevariti. Pa ovo treba da bude zahvala što je izabran da bude odabran. Ali njemu je to stres, kažem. A njemu je to sad stres. Pritom je to privilegija. Inače, tamo u onim uslovima, ja znam kakvi su uslovi, ja znaš i ti, užasno, užasno su teški uslovi i biti privilegije i biti odabran, on je, ja ne znam, ko tinejdžer. Doduše, ja ne znam, ja nisam daleko od njega kako sam sad zaljubljena od tinejdžerke. Ne mogu da kažem, izgleda se, došla sam do zaključka da Ša nije jedini. Izgleda s godinama se sve više i više kad se zaljubiš, stvarno je jača emocija. Nego kad si klinac, imaš 20 godina i ne znaš ništa. Zato što ti onda život ide, sve ti i mnogo drugih stvari koje ni ne znaš da su ti interesantne, događaju ti se interesa. A sad, sa 40 i nešto godina, više manje video si sve, nije ti interesantno da drži ti pažnju, pogotovo ko ne voli da izlazi i da pije ko ja. Mislim, apsolutno, ali Ša me ovde zaprepaštio, zato što on kao muško bi mogao da kaže, ovo mi je odličan, ovo je odličan test, ovo je iskušenje. I za mene i za nju. Iskomentarisao sam kada je ušao bivši dečko Stanislav, kao ovo je najbolje što je moglo da se desi, ja sada neću lupati glavu još 3-4 meseca do kraja, nego ću sada imati... Nego će vidjeti sad šta može da se desi. Pa upravo to, to bi njemu trebalo da bude, trebalo bi da kaže hvala. Ali ne, moramo i ovaj klip da ti pustim. Jer ti kad si zaljubim, tebi je 3-4 meseca ko večnost. To uopšte nije šala. Mislim, čekati 3-4 meseca da bi znao šta te čeka i kako će onda ona da reaguje kad joj se bivši javi. Ovako, ima sve transparentno, kamere, sve crno na belo. A njemu sad još gore kad je on ušao. Ali što pre sazna, to mu je bolje. Ne znam, on kao da unapred sve gleda negativno i zbog toga se tripa. Pa pazi, on je samim tim pobednik ako je ona već zbog njega ostavila dečka. Samim tim je pobedio. Samo mu treba neko, valjda, ko će to da mu kaže. Ali učesnici su mnogo zlobni i mi smo uopšte narod kad nam je teško, mi ćemo, nećemo te damo ruku da ustaneš iz blata, nego ćemo zbom očekić da te još zakucamo u to blato. Mi smo takav narod. Tako da, u principu, nije ni čudo što mene nije uspeo u realiću niko da poklopi ili tako dalje. Ali ovo Ša je sad stvarno preterao. Ej, mi je platio kaznu za Taru Simonov, njega učešće u realitiju skuplje košta nego bilo koga. Ovi klinci što uđu anonimno da se promovišu, pa je posle nešto imaju od reklame. Njega je realitiju samo koštao. I živaca, i ljubavi, i novca, i razvod 1, i Tara, i... I razvod 2. Miona, molim? Razvod 2, 1-2 razvod. Razvod 1? Što, i zbog Mione se razveo? Razveo se sa Vanjom. Ali od Vanje se razvoda zbog Mione. Da. Mislim, on je već krenuo... Dva razvoda zbog dve devojke iz Rijeka. E, i sad slušaj, evo, znači, razvio se od Vanje
zbog Mione i ovo sad priča o meni. Slušajte ovo, molite, evo, slušaj. Odlučio sam, brate, da ćutim. A few moments later. Imam vezu gde se poljubim sa devojkom. Imam vezu gde se poljubim sa devojkom pred odlazak na spavanje. To je veza. I zagrlim se tamo. Pa to je veza s Mijelom. Preko dana blejmo ko ti sam. Pa, jel nemo to nije dovoljno? Primer, ja bi je poljubio, brate. Ja čekam, veruj mi, znaš ti koliko to? Čekam, brate, sada do 6:30 ujutro da bi poljubio. To mi je jezik. Što lažeš kad skidam šminku 6:30 popodne? Znači, evo imamo termin da se poljubimo 6:30 popodne i 6:30 ujutro. Mogu ovako se poljubim, ali imam karmu. Uvijek je tu karmina. Ona neće da poljubi zbog karmina. Moram da budemo lepa. Nemam 115 karmine pudera. Vidiš? Jeo, karmine, boja. Kako bole ima godine? To je cijelu nedelju. Ceo dan. I sad je njoj karmin bitniji od karmina. Mora da bude lepa na TV. Pa obično u 20 godina ti bitni poljubac od svega na svetu. Od kakav karmin i kakve gluposti. Nešto ko te voli, voleće ti iz karminom. Kažu, žene najlepša kad je izvučiš iz karmina. Znači tad ono, kad nema ništa veštačko na sebi, kad nema šminku, ako je tad lepa, kad je izvučeš, ono, iz kade, figurativno sad za kosu, ne baš bukvalno, ako je tad žena lepa, tad je lepa. Evo, polako se približavamo u kraju. Imaš dva minuta da kažem Neci, ako hoćeš nekog da spomeneš, da pozdraviš, da nešto najaviš. I znam da je najbitnije ono što se svi tvoji fanovi brinu, jer smo čitali na Pinkeresu da kažeš da si dobro. Da, pa bila, da, sad sam dobro, ima manje povrede, to na kolenima, zato sam zbog ove dugačke čizmice. Tašna je bila u pitanju, ali uspela sam, najbitnije su bila dokumenta, uspela sam to da sačuvam. Naišli su, bio jedan čovek, kad sam počela da vrištim i dozivam policiju, došla je grupica ljudi i tako da je to se dobro završilo sa happy endom. Ali u principu, ono, tašno u sebe ili ruku na rajšresu, tako da. Ja ti samo želim da nastaviš da cvetaš tako. Da pozdravim mamu, da pozdravim šampione, doktorante, Žeksa, koga još, sve koji me vole, koji nas gledaju, pa čak i one koji me ne vole. Mislim, pozdrav svima, da show must go on, da pozdravim Mikija, da pozdravim kumove njegove, da pozdravim još jednom Balkan centar u Bijeljini, da pozdravim Neškoviće. Eto, da kažem još jednom da smo stvarno dobili apartman prelep, najlepši koji su imali na trgu. Evo, Filip, ti i ja želimo samo da nastaviš tako da cvetaš i da uživaš u toj ljubavi, jer zračiš jednom predivnom energijom. Svadba, dete, to očekujemo uskoro. Pa to bi ja volela. I on. Eto, sve smo lepo rekli. Pošto sijaš, bukvalno jeca danas sija, da li napolju sija sunce ili ne, nemamo pojma, vidjet ćemo za nekih 2 minuta. Poštovani gledalci, samo čekamo režiju da nam kaže da li je to to ili... Jel jeste, nije? Jeste. Jeste, eto, uživajte u vikendu. Lepo se provedite, izađite, prošetajte. Ne morate da idete u klubove, kafane i ostalo. Ne idem nigde ovaj vikend, čuti. Naravno, gledajte Nered, našu Anđelu i od ponedeljka standardna ekipa, 2, možda 3, Whatsapp, Pitam za druga i sve naše emisije. Prijatno. Ćao. Dva telefona, 2 telefona.